Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal i hvala vam puno što gledate. Za danas sam pripremila jedan update haul, dakle samo sam dopunila neke stvarčice, s tim što je ovo random, dakle nije sve od make-up proizvoda kao u onom prošlom haulu, tako da ovaj video neće trajati dugo zato što ima samo par proizvoda, tako da ako želite da vidite šta sam ja to kupila, ostanite da gledate. Prvo ćemo da krenemo od proizvoda koji nije šminka. A to je ovaj Bettina Barty puter za telo, vanila. Ja obožavam ovaj puter. Imala sam i mleko, to je onaj losion, sada sam uzela puter. Divan je, lepo miriše, jedina stvar koja se meni kod njega ne sviđa jeste da posle nekog vremena imate osjećaj nečeg lepljivog na koži. Tako da on je bolji za zimu nego za leto. Prosto, eto, zbog tog filma koji vam ostavlja na koži, dakle, ostavlja vam onako malo lepljiviji sloj, tako da najbolje bi bilo da se koristi zimi, kada je hladno, verovatno će koža lepše i da ga upije jer je suvlja. Dakle, jedino ta stvar mi se ne sviđa, to jest ne mogu sada trenutno da ga koristim zato što sam pokušavala 2-3 puta i stvarno mi je onako ostavljao neki lepljiv sloj, tako da to je jedna stvar koja mi se ne sviđa kod njega, ali ovako je fenomenalan, fenomenalno miriše, fenomenalno hidrira kožu, koža bude mekana, glatka, baš fina. I postoji još jedna stvar koja mi se onako malo ne sviđa, mislim, ali to ono, ne treba da bude ništa strašno, jel te? A to je ovaj poklopac koji se jako teško otvara. Dakle, dešava se da, ono, znači, jednom prilikom zamalo sam slomila nokat. Evo, vidite kako je... O! Teško. Evo, vidite koliko ja sam ga nešto vrlo malo izdubila. A miriše fenomenalno. Znači, ne miriše samo na vanilu. Dakle, ima još neki moment, ne znam. Ali, i teglica mi se mnogo sviđa i miris mi se mnogo sviđa, dakle za ovaj proizvod imate sve moje preporuke. Ja sam ga kupila u DM-u i cena mu je bila, mislim, oko 1100 dinara, ali nemojte da me držite za reč, dakle ima ga u DM-u, možete tamo da ga pronađete. E, dokupila sam dva proizvoda od Golden Rose-a, pošto sam u onom prošlom videu pričala o mat tečnim ruževima, dakle, tad nisam našla u Liliju gdje sam i kupila ona 4 komada, nisam našla ovu nijansu. Našla sam ga u jednoj drugoj parfimeriji, dakle ovo je nešto fenomenalno. Move, nude, ne znam ni ja, dakle neki moment kao cappuccino boja, dakle fenomenalna je, stvarno je fenomenalna. Ovo je broj, ne znam da će mi se fokusirati, nema šanse. Ovo je broj 10. Dakle, ovo je broj 10, fenomenalan je, neću vam ga svočovati zato što ga sada trenutno imam na usnama. Stvarno, ova mi se nijansa izdvojila i imam još jednu među onih 4 koja mi je onako baš omiljena, a to je, mislim da je bila 0.3 nijansa, ona njud ljubičasta, ona mi je bila omiljena i trenutno sad mi je ovaj omiljeni i njega stavljam bukvalno svaki dan. I dokupila sam još jedan ovaj karmin u olovci, u broju 15. Dakle, neće mi se nikad fokusirati. U broju 15. Ovo je totalno nude varijanta, mnogo je lepa. Mnogo lepo hidrira usne i sviđa mi se jako. To je ovaj Catrice Liquid Camouflage Concealer. Moj je u broju 0.20 light beige. Dakle, ja sam bacila sve moguće korektore koje imam u zaborav zbog ovog korektora. Dakle, ovo prekriva sve živo. Dakle, možete da vidite kakva je njegova pokrivna moć. Ovo je nenormalno, ovo je fenomenalno. Kupila sam ga samo da ga probam, zato što sam čula jako lepe recenzije o njemu. I stvarno mi se svidio i otići ću da kupim još. I uz njega sam kupila ovaj takođe Catrice All Matte Plus Shine Control Powder, Ultra Silky i Mattify, znači baš lepo matira i
odličan je. S tim što mi se čini da sam uzela malo svetliji, ali dobro, mislim, iskoristit ću ga jer ide hladnije vreme. Moje u broju 0.15 Natural Beige, pardon. Dakle, evo, možete da vidite kako izgleda. On je stvarno super. Evo, stavit ću ga preko ovog korektora da vidite. Dakle, mnogo lepo matira. Stvarno je dobar, s tim što sam eto ja uzela malo svetli, ali mislim ništa zato, ja ću sve to da iskoristim, pošto, znate, i sami kojim se poslom bavim, sve ću to da iskoristim i da potrošim, ali kupit ću ga još, jako mi se sviđa. Cene za ova dva proizvoda 1000 dinara, nisam sigurna, ali možete da pogledate u DM-u, nisam stvarno sigurna koje su cene. Nemate u svakom DM-u Catrice. Dakle, ja sam ovaj Catrice našla u DM-u u Mirjevu, s tim što sam bila na bulevaru i tamo nisam našla u DM-u. Čak sam u još jednom bila, znam da ima kod Skupštine u DM-u, ima sigurno Catrice. Čini mi se da sam videla tamo. Stvarno, znači, ovo mi za svaku preporuku obavezno probate. Dakle, to su ti proizvodi koje sam ja kupila. Ako vam se sviđaju, ostavite mi dole neki komentar. Ako želite neku specijalnu recenziju nekog od ovog proizvoda, takođe ostavite komentar. Kliknite like, kliknite obavezno subscribe kako biste bili u toku svaki put kada izbacim neki novi video. I vidimo se u sledećem. Ćao!